razgovarajte sa decom. To je poruka koju slušamo svakodnevno prethodnih nedelju dana koliko je prošlo od do sada nezapamćene tragedije u našoj zemlji. Da li smo za ovo kratko vreme uspeli nešto da naučimo iz te poruke? Da li uopšte znamo kako treba da razgovaramo sa decom i ko i kako treba da razgovara sa njima? To su samo neka pitanja koja, verujem, muče sve nas ovih dana. Odgovore ćemo pokušati da dobijemo od naše današnje gošće. Ona je Maja Delibašić, psihološkinja i psihoterapeutkinja. Maja, hvala vam što ste danas ovde i što ćete pokušati da nam pomognete svima da, da nekako prebrodimo sve ovo sa čime smo se svi suočili. Za početak da nekako pokušamo da damo odgovor na to pitanje zašto je ta sintagma razgovarajte sa decom postala, da kažem tako, neki light motiv ovih događaja. Pa delom zato što ne znamo šta bismo drugo radili, a delom zato što prepoznajemo da mi zapravo ne znamo šta se dešava sa našom decom u njihovom svetu nekakvom, naročito sa tinejdžerima. Znači, postoji tendencija da mi kao roditelji budemo vrlo uključeni u život dece kad su manji, međutim kad krenu da se odvajaju, oni sada već imaju nekakve i načine komunikacije i mislim što nije neobično, to se dešavalo u svakoj generaciji. Ali imamo tendenciju da se isključimo. Oni krenu da nas isključuju, mi se isključimo skroz i više nam ništa nije jasno. Pritom to bude jedan vrlo intenzivan period i onda smo valjda shvatili koliko ne znamo, pa odatle ideja da bi trebalo da razgovaramo. Mislim, kao da to nismo radili do sada, ali ono što je problem je što se tome daje jedna težina, kao da se ne bi desile neke stvari da smo samo razgovarali sa decom. A to, bojim se da nije tačno. Mislim, ne, ja sam psihoterapeutkinja, ja stvarno verujem u moć razgovora, ali ne mislim da baš toliko nismo razgovarali već. To je bio i neki utisak mnogih roditelja koji kažu pa mi razgovaramo sa decom svakodnevno. Je li možda onda problem u tome kako razgovaramo sa decom? Delom jeste. O čemu se, nama je teško da prihvatimo da njihov svet, njihovo osjećanje, njihov način komunikacije, njihov način izražavanja su validni, jer ih ne razumemo. Pri tom potpuno nam je u redu kad oni nas ne razumeju da svoje prihvatimo kao validno i onda je to teško. Teško nam je da pričamo o anime stripovima, o igricama, o tim nekim stvarima koje su njima bitne, koje su zapravo mediji sa kojima oni komuniciraju. I ono što je njima bitno, nama je to vrlo strano, nekima, ne svima, i onda nam se ne ulaže taj dodatni napor da razumemo zašto se njima to sviđa. Lakše nam je da kažemo ova današnja mladež, jel, što je isto jedna mantra više generacijska, i da onda pustimo da se samo ne razumemo. Neko vreme kad porastu razumećemo se, jel? Kad prebaci tih 22, 3, 4, 5, onda će da im bude jasno. A kada je vreme da počnemo taj razgovor? Ja evo imam kod kuće još malo pa dvogodišnjaka, ja na neki način već se trudim da nekako pričam sa njim, iako on ne priča zaista sa mnom, ali može da mi kaže, pitam ga ako nije bio sa mnom, šta si radio i slično. Je li to rano? Je li to dobar način da se krene što ranije i kako u skladu sa uzrastom da taj razgovor uopšte izgleda? Da, mislim, dobro da se krene rano, oni tako uče da komuniciraju prosto. Ono što je bitno je kad su deca tako mala, ne razgovaramo... Mi očekujemo da oni nas razumeju onako kako mi njima kažemo i da na taj način odgovaraju, i oni uče to više imitacijom. Znači, neko vreme oni nas imitiraju. Ono kako oni zapravo komuniciraju kad imaju 2, 3, 5 godina je kroz igru. Znači, ono što oni hoće da nam kažu pokazat će se kroz igru. E sad, problem je naravno što te igre ima sve manje, naročito slobodne igre, sve ide kroz nekakve strukturisane aktivnosti. Tako da oni gube i taj način da u stvari osvajaju, da osmišljavaju, što mi radimo kroz reči kad smo odrasli, a oni rade kroz igru. E sad, kako su deca starija, mislim, ne postoji, mi razgovaramo i sa bebama. Znači, prosto neophodno nam je da komuniciramo sa njima. E sad,
kad pričamo o nekim teškim stvarima, tužnim, preplavljujućim možda, taj deo roditeljima bude težak, imaju prirodan poriv da zaštite decu, s tim što imam utisak da često štite od pogrešnih stvari. Jer mi ne možemo da ih zaštitimo od konteksta u kome žive, ne možemo da ih zaštitimo od života, od toga da stvari nisu fair, od toga da se ljudi razboljevaju, od toga da umru, od tragičnih stvari koje se dešavaju i koje se dešavaju često potpuno nasumično, mislim, za koje mi ne možemo da ih obradimo i da ih osmislimo i da kažemo, ok, ovo je, imamo potrebu, kažemo, ovo je razlog, ovo je posljedica, to se zato desilo, da im spakujemo jednu priču. E, kad nemamo to, nama bude jako teško da komuniciramo, bez obzira koliko su uzrasta. I šta onda, koji je vaš savjet? Ono što je osnovno je da uvek budemo iskreni. Znači, ono što kažemo deci mora bude istina. Mislim, mora da bude. Roditelji mnogo lažu. Znači, Čak ni te bele laži. Pa, mnogo je teško baš govoriti potpuno istinu i nije uvek ni potrebno, niti nužno. Ali kad nam je postavljeno pitanje ili kad se desilo nešto kao što se desilo, bitno je da deca dobiju informacije koje su istinite, da od nas dobiju reakciju koja je iskrena. Znači, da ih ne štitimo od svojih osjećanja. Mi imamo i tu tendenciju da gledamo da im kažemo sve racionalno, razumno, smireno, zanemarujući to da deca mnogo više, zato što su nemoćna, zato što imaju najmanje moći u svetu u kom postoje, mnogo lepo osjećaju i skupljaju informacije iz onoga što je neverbalno, i kad mi kažemo da se nešto loše desilo, pritom nemamo nikakav izraz lica, potpuno smo smireni, lepo smo to uradili, posle ćemo se raspadnemo u kupatilu, oni osjećaju taj deo i to ih mnogo zbuni. Znači, ne možemo da ih, i ne treba da ih štitimo od svojih iskrenih reakcija. Znači, kad je nešto tužno, da je tužno, i to je u redu, i to njima omogućava da uče kako da reaguju i da su njihove reakcije u redu. Tako da, istinito, kad su veća deca, uvek ih prvo ispitamo šta zapravo znaju. Šta su čuli, šta im je ideja, koje informacije oni već imaju, i onda sklonimo one koje nisu tačne. Znači, prosto damo im feedback da te neke stvari, ove su istinite, ove nisu istinite. I damo dovoljno informacija. Znači, nije nužno da znaju sve, nije nužno da, ali je nužno da imaju nešto od čega mogu da naprave jednu zaokruženu priču. Što manje, to bolje. Znači, što su manja deca, to im dajemo manje informacija, tako da oni mogu da ih shvate. Znači, koristimo male reči i ne tretiramo ih kao odrasle, što često imamo tendenciju da radimo, zato što mi ne uzimamo u obzir da oni ne misle na isti način kao mi, zato što im mozak još uvek nije razvijen u potpunosti, on raste i rašće do sad neki kažu 24. godine. A kako ući u taj njihov svet? Reka se to na početku, da oni i mi roditelji treba da prihvatimo to da je to dete, na primjer, kreće u vrtić, u neku svoju sredinu, pa potom u školu, u neku, trebalo bi, bezbednu sredinu i u neki njihov svet. Kako da roditelji najbezbednije uđu u taj svet, da se ne prave da on ne postoji, da sad kad se vrate kući, to je, oni su kod kuće i to je jedan svet, a ovaj je za roditelje potpuno nepoznat. Kako da na neki suptilan i najbezbolniji način budu uključeni u taj život svog deteta na pravi način? Najjednostavnije. Nije uvek jednostavno, naročito kad smo premoreni, kad radimo duge smene, dođemo kući umorni, teško nam je, ali neće uvek da bude teško. Znači, ono što je potrebno je da pokažemo iskreno interesovanje za to kako naše dete doživljava svet. Ne nužno da li je to ispravno, ne nužno da li se mi slažemo sa tim. Znači, da prosto budemo otvoreni, da čujemo i da uvažimo to što nam se kaže. Jer mi jako često kad deca pričaju o tome kako im je loše, kažemo, ma
vi ste mali. Proći će. Vidjet ćeš kad porasteš šta, koje ćeš sve muke da imaš u životu. Muke, tako. Ovo, jer mi smo prvo zaboravili koliko je teško da se bude dete i adolescent naročito. Znači, veliki broj roditelja se ne seća koliko su patili u tim periodima, zato što su to vrlo intenzivni periodi. Kad je sve, da kažem, normalno, kad je sve uobičajeno, kad se stvari dešavaju najregularnijim mogućim tokom, opet bude teško. Ali roditelji su to s jedne strane zaboravili, s druge strane znaju da će da prođe. Mislim, mi imamo iskustvo jedno koje nam kaže, ok, to zapravo nije strašno. To što su se one posvađale u školi drugarice ili to što ne znam, si zaljubljen u nekoga ko nije u tebe ili kome se ne sviđaš, mi znamo da će da prođe. I znamo da zapravo nije toliko dramatično. Ali oni ne znaju. Njima je to čitav svet. Oni nemaju predstavu o tome da ih čekaju, niti baš moraju da imaju, da ih čekaju mnogo dramatičnije stvari i mnogo veći problemi koje će oni sad morati kojima će morati da nađu rešenja. Njima je to mnogo strašno i taj deo je bitno da uvažimo. Znači, kad nam dete priča o nečemu, da uvažimo to da mu je teško kad mu je teško, da mu je stvarno tako i da je to ozbiljno. I kad mu je nešto interesantno i kad mu je nešto zabavno i kad se nečemu raduje, da uvažimo i taj deo, da ne kažemo Bože kakve gluposti, nego ajde da vidim šta je to što te u tome raduje, šta je to interesantno i kako ja to mogu da razumem. Da malo više slušamo, da nismo u toj poziciji da mi samo pričamo i nego da stvarno to bude razgovor. Da. Naročito sa adolescentima. Znači, deca kad su manja, ona su i kako kažem, podložnija tome da uvažavaju ono što mi kažemo, da ono što mi kažemo bude istina za njih, čak i kad možda osjećaju drugačije. Adolescenti to već neće da rade i onda ih to izbunjuje i ljuti i oni ulaze u jedan otpor i onda u povlačenje od roditelja, koje u adolescenciji naravno normalno. Mi očekujemo da se deca povlače od roditelja i da budu više uključeni u vršnjačke grupe. Međutim, roditelji imaju veliki uticaj kroz čitavo odrastanje deteta, uključujući adolescenciju. A koliko tu uticaj imaju nastavnici, učitelji, oni koji su u obrazovnom sistemu i kako da im nekako stavimo do znanja? Možda je ovo, nažalost, ovaj primjer pokazao da treba da budu i da imaju tu neku i vaspitnu ulogu, ne samo obrazovnu. Da li se to malo s vremenom izgubilo? Pa to se izgubilo s vremenom, kako kažem, veliki broj nastavnika, profesora se predao, ne svi. Zato što je pritisak u jednom trenutku na njih bio ogroman. Mislim, naravno, mi se suočavamo sa višedecenijskim omalovažavanjem te profesije. Prosto, to je situacija koja traje. I mnogo nama treba da se setimo, mislim, ako neko nije održao jedan čas, ja jesam jedan i rešila sam da škola nije za mene, sa sedmim razredom davno, davno, i rekla sam ja stvarno, ko radi ovaj posao, svaka čast, nemam ništa ja tu da se mešam, niti da, prosto to nije nešto što je za mene moguće da radim. Ali kad nemamo tu perspektivu jednog iskustva, čak i tako malog, šta znači da uđeš u učionicu sa adolescentima koji neće te slušati, koji ne žele da budu tu, koji bi svašta drugo radili, samo ne bi slušali to što ti pričaš, i da treba sad još da ih zainteresuješ i da oni tu trenaš što treba da nauče i tako, onda nam je vrlo lako da otpišemo to da oni samo rade sa decom, njima je kratko radno vreme ili već šta im se stavlja na teret već dugi niz godina. Desilo se to da je postalo vrlo problematično za roditelje kada nastavnici vaspitavaju decu. Naravno, počelo je zato što je bilo nastavnika koji su to radili na problematičan način. Kroz kažnjavanje ili posljedice koje su bile neprimerene, koje prosto se ne rade, i taj deo je u redu. Znači, u redu je da se pobunimo protiv disfunkcionalnih obrazaca, ali da
ja imam problem sa tim što je moje dete dobilo jedinicu kad nije znalo ili dobilo trojku zato što je znalo za trojku, to je već, kako kažem, problem. Da ja imam, da dođem da se žalim zato što je moje dete dobilo ukor jer je napravilo štetu, na primjer, nekakvu, ili se, ne znam, pokoškalo sa drugarom. Bez nekih kao većih stvari. Ali to se dešava. Znači, roditelji dođu, oni se bune zato što znaju da njihovo dete je dobro dete. I ne uvažavaju ono što je viđenje nastavnika tog deteta u jednoj potpuno drugačijoj situaciji i sredini, koje može zaista da bude drugo dete, uslovno rečeno, da se ponaša na drugi način od onoga kako se ponaša kući sa roditeljima. Tako da smo mi nekako krenuli da smanjujemo tu vaspitnu ulogu, ali da je s neke druge strane pa i očekujemo. Mi imamo i veliki problem kad nastavnici kažu ili učitelji, vaspitanje je došlo iz kuće. Znaš, ja kao neću time da se bavim. I sa tim imamo problem. Tako da je, taj deo je vrlo kompleksan, ali mislim da samim tim što postoje sa decom u prostoru, oni imaju uticaj. I oni jesu modeli, to alternativni modeli, znači nisu roditelji jedini modeli koje deca imitiraju, nego su to i nastavnici, učitelji, raznorazni mentori kroz odrastanje. Sve odrasle osobe na kraju krajeva koje su sa decom. E sad, koliko će da budu moćni modeli, to zavisi od samih nastavnika, od toga koliko su angažovani. Nažalost, to je stvarno, sad, kako kažem, stvar ličnih nekakvih motivacija. Znači, to nije pravilo da imate nastavnike koji su deci značajni, važni, koje deca mogu biti uzori možda. Tako je. Sad smo i posle ove situacije nekako videli i ponovo se setili da škole imaju psihologe i pedagoge. Mislim, nažalost, to je takav jedan utisak. Čula sam jednu psihološkinju koja je rekla da bi trebalo sada napraviti takav neki sistem da se oni popularizuju, da bude označeno po školama gde mogu da se nađu psiholozi i pedagozi, zašto su oni važni, da to nisu ljudi kod kojih se ide po kazni zato što si dobio jedinicu iz vladanja i slično. Kako, koliko su oni važni, evo, kao iz vašeg ugla, pošto se time bavite, koliko su oni važni, koliko treba sad da mislimo i o tome, da to bude možda jedna od mera u školama, da se vrati i poverenje u njih, da tako kažem. Da. Mislim, oni bi mogli biti važni. I, kažem, kad su psiholozi, pedagozi, socijalni radnici, sociolozi, pošto različite škole imaju različite zapravo stručne saradnike uvedeni u škole, to je opaženo kao nešto što je bitno. Nažalost, svelo se uglavnom na kaznenu meru. Znači, kod psihologa se ide, ja, kad mi dolaze deca na terapiju, proverim se roditeljima, jer me pitaju, naročito kad su manja deca, šta da kažemo gde ih dovodimo. Ja kažem, možete kažete ih dovodite kod Maje. Možete kažete da sam psiholog, pod uslovom da nemaju loših iskustava sa psiholozima. Ako su im pretili psiholozima, može da bude problem. Znači, nećemo stvaramo otpor. A često im prete psiholozima. Ili pedagozima, ili koga već imaju od stručnih saradnika. Tako da, i delom, naravno, je opet na individualnom nivou, nažalost, to koliko je psiholog uključen u to šta se u školi dešava van onoga što su, uslovno rečeno, nekakve vaspitne mere ili podrška u slučaju nekakvih problema, kad to nastavnici primete pa pošalju dete. Ali, nažalost, veliki deo njihovog posla je vezan za administraciju i pedagoga i psihologa, sociologa, socijalnih radnika, i ta administracija može da bude preplavljujuća. Znači, nje sad ima mnogo i ona, ok, treba da se time neko bavi, naravno, ali to bi mogli da budu nekakvi administrativni radnici. A da onda psiholozi, pedagozi zapravo rade ono što je njihov posao, a to je da se brinu o tome kako funkcioniše zajednica školska. Ko je gde, kome treba dodatna podrška, koje odeljenja su dobro uklopljena, koje baš i nisu,
kako da se od te zajednice, jel, napravi jedna struktura koja će da bude u kojoj će bude radost da se dođe. Evo danas su baš deca krenula ponovo u školu. Mislim, krenula su deca i ranije, ali su deca iz škole u kojoj se desila ta tragedija krenula u školu. Inače smo i mi kao roditelji koji nemamo školsku decu preplavljeni i svim informacijama i tim nekim strahom. Je li imate neki savet pre svega za roditelje da se, eto, vratimo sad za kraj emisije na taj početak o tom razgovoru? Šta sad? Možda neki roditelji još nisu imali prilike da pričaju sa decom ili će sigurno biti potrebno da i dalje pričaju sa njima. Na šta treba da obrate pažnju sad u ovom konkretnom slučaju? Da. Ako već nisu pričali sa decom, onda definitivno treba da vide šta deca već znaju, zato što deca pričaju među sobom. Znači, nije to što mi čuvamo, što je u redu, naravno, decu od informacija, ne znači da će to da rade i njihovi vršnjaci i roditelji njihovih vršnjaka. Tako da oni dobiju nekakve informacije. Dobro je uvek da te informacije dođu od roditelja, zato što onda budu istinite, ne preuveličane, ne kako je neko dete čulo na vestima, šta se da i tako. Znači, da vide šta znaju i da onda im daju tačne informacije. Ono na što treba da obrate pažnju je da deca mogu da nemaju nikakvih reakcija. Znači, da znaju što se desilo, da nemaju nikakvih reakcija. To je u redu. Znači, možda nemaju koncept još uvek, ne mogu da shvate ili su u šoku. Može da se javi uznemirenost, znači to je ono što ja najčešće čujem. Deca koji je frka da budu u školi. Znači, imaju problem sa tim da odu na čas, često razviju nekakve telesne simptome. Bole glave ili im bude muka, stvarno im bude muka i stvarno ih boli glava i kad dođu kući to prođe. Znači, taj jedan deo možda se javi izvesna uznemirenost, naročito tamo gde se dete ne osjeća dobro u svojoj odeljenskoj zajednici, ne osjeća se sigurno sa svojim drugovima ili sa svojim nastavnicima. Mogu dobro da te pažnju na to kako će situacija da se razvija, šta je ono, da pokaže jedno prosto, opet, interesovanje za to kako oni shvataju situaciju i da ih puste da ispričaju stvari. Jer mi kad pričamo zapravo, i mi veliki i oni mali, kad pričamo o stvarima, mi osmišljavamo situaciju, nekako je dajemo oblik i onda možemo u nekom trenutku da kažemo, ok, jasno mi je šta se desilo. Čak i ako nemam razloge, nemam zašto se desilo, ali evo, ovo se desilo i to je sad jedna priča koju ja mogu da razumem. I onda neće više mi crpi energiju. Ali da obrate pažnju da li ima tih nekih, naravno, neka deca mogu da reaguju agresivno na čitavu tu situaciju, mogu da imaju neprimerene komentare ili šale. To kao neki vid nekog odbrambenog mehanizma na tu situaciju? Najčešće jeste. Najčešće jeste. Mislim, i za odrasle imate, i naravno odrasle koji se šale na neprimerene načine u neprimerenim situacijama. Ali kad se sad dešava tako nešto, ok je da se taj deo konfrontira. Ja se kaže, to stvarno nije smešno. Razumem da možda hoćeš da olakšaš situaciju, ali to... Ali svakako, znači, treba i roditelji da nastave da prate svoju decu, pretpostavljam i nastavnici i učitelji će imati taj težak zadatak. Kažite nam samo za kraj koja je neka ta granica posle koje bi trebalo možda da se obrati nekom stručnom licu, da tako kažem, ako dođe do nekih ozbiljnih problema, koje su te neke prve reakcije možda dece na koje bi trebalo da se reaguje ozbiljno? Ako bilo šta traje malo duže, znači, u redu je da deci, ok je da odrasli imaju reakciju, znači, kažete nastavnici, njima je nekako, imam utisak, u ovoj situaciji jako teško, zato što se od njih očekuje nešto za što oni apsolutno u ovom trenutku, pa ja mislim, ne bi trebalo da budu spremni, zato što je, mislim, i oni su u situaciji koja je rizična, znači, to se sad, ne samo da su deca u školi, i oni su u školama i oni se osjećaju nebezbedno
i jako je teško iz te situacije gde ja osjećam da sam nebezbedna da pokažem deci od svih koje osjećaju vrlo lepo koliko sam ja zapravo bezbedna ili ne, da im pokažem da je sve u redu. Znači, tako da to je veliki zahtev za prosvetne radnike generalno trenutno i njima je potrebna podrška i stručnih službi i gde god mogu da je nađu. Sa decom, ako bilo šta traje, ako bilo šta neuobičajeno traje dugo, dugo u smislu traje 2 nedelje, traje 3 nedelje, traje 1 mesec dana, ne mora da bude mnogo veliko, možda samo dete ne može da se uspava, možda ima noćne more, možda ga boli glava često kad ide u školu, nema nekih fizioloških, uvek naravno proveravamo da li je sve u redu fizički sa detetom, ali ako nije, onda nećemo da otpišemo to, da folira ili da nešto gleda da izmanipuliše, nego ćemo da uzmemo za ozbiljno, pa ćemo da konsultujemo nekoga. Hvala vam mnogo. Ja se nadam da će biti lakše svima koji vas čuju. Sve o čemu smo sad pričali, da malo to se trgnemo možda i da počnemo stvarno ozbiljno da pričamo sa decom. Hvala vam mnogo. Hvala vama što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Stojanović.